zaljubio i on nije hteo tebe da startuje, on je hteo stvarno u početku samo da združi s tobom. Ja sam pitao što ne kaže, združi s njom. No, on meni nije hteo da kaže na početku, svi su znali, samo ja nisam. On je mene pitao sada, ja sam rekao, sačekaj mjesec dana ako se ne pomire, ti pitaj Fiću da li će se ljutiti ako startuješ, razumeš? Da. On kaže, tako sam i mislio. I kad je to nastao skandal na tom sastanku, gde ste ti rekla da ne s njim, da on neće s tobom, da je to puklo među vas. Malo sam oslobodio. On je, da, se oslobodio i naravno krenuo dečko da se udvara. Daj Boro cigaru, stuji. Evo Sara, pa dole, da. Tako da, ovaj... Ali to što da ovi kanale čula, kvakav, nakav, znam ja da njega svi kanale kod tebe. On je za mnoge čula... rekao da bih jebao za nju, nikad nije to meni da, rekao. Da, kanale ga zbog Filipa, zato što Filipa on meni, na primjer, za Nenu nikad ne, malo su, dobro, ono više na strani da se ja pomirim se. Jebo jedno, ono u kućanku nikad nije priznao, nije nas igri istine.